Danas je 6. mart 2020. Napolju pada kiša, ja ležim u hipervaričnoj komori, sudio nega tela u Šapcu, odlično se osjećam, evo, povratio mi se i glas, preležao sam grip kod kuće, što me iscrplo i unazadilo jedan deo lečenja. Evo, došao sam ponovo da povratim snagu. Odlično se osjećam. rado bi vam zapevao neku pesmu, ali od kako sam se razboleo, zaboravio sam sve reći. Samo sam zapamtio one od Bore Janjića staru. Dan je ljubavi ne bi svita bilo, dan je ljubavi ne bi svita bilo. Dosta od mene za danas. Dosta je pevanja. Idi. Dosta je pevanja, vreme je da stavljam masku. Možda malo je da se našalim. Ja sam verovatno jedini pacijent koji je pevao u hiperbaričnoj komori. Ali nisam pevao što znam da pevam, nego što sam stvarno raspoložen i što mi je drago da sam se oporavio posle moždanog udara. Hiperbarične komore su čudo tehnike. Čudo. A u stvari jednostavne su. Poenta je u tome samo da udišete što više 100% čistog kiseonika. To nije običan vazduh, to je 100% čist kiseonik koji udišete kroz ovu masku koju sam ja trenutno skinuo da bih mogao da snimim. Vreme korišćenja komore i broj tretmana nije ograničen. Preporučuje se i zdravima da par puta godišnje dođu i da koriste hiperbaričnu komoru i da udišu čist kiseonik. Zapamtite jedno, kiseonik je život. Sve ćelije u čovečem organizmu ne mogu bez kiseonika. Kiseonik je osnova života. Evo, ja ću prekinuti tretman, s obzirom da se danas izuzetno dobro osjećam i da mogu da govorim, da vam prikažem unutrašnjost hiperbarične komore, jer mnogi ne znaju šta je to. Hiperbarična komora je jedan plastični valjak, konkretno ova komora od plastike. Ima ovde mrežu, ojačanje, metalni, koji služi za učvršćenje komore. Tu je instrument koji pokazuje pritisak, ventil kojim se ispušta vazduh koji vi ne dirate. To tehničar sa spoljne strane podešava. Ovde imate takozvani crveni taster, panik taster. Ukoliko imate potrebu koju niste predvideli, fiziološke potrebe, i želite da izađete, mada nije preporučivo da se prekida proces koji traje jedan sat, znači jedan sat udišete kiseonik i 10 minuta se komora priprema, naduvava se vazduh i 10 minuta se ispušta vazduh. Znači, sat i 20 minuta traje tretman u komori. Komora je sasvim komotna, evo od mojih nogu do kraja komora ima još pola metra, tako da se možete udobno da smestite, nije teskobno. U komoru može da uđe i dvoje, dve osobe. Uglavnom je to roditelj sa detetom,
da dete ne bi bilo samo, ukoliko se plaši, ovaj, roditelj može da bude pored deteta, s tim što dete drži ovu masku i udiše kiseonik, a roditelj koji ga, ovaj, koji leži pored njega, ne mora da koristi kiseonik. Ja ću moju masku ipak da stavim na lice, da udišem čist kiseonik, jer zbog toga sam i došao ovde. Nisam došao da snimam, došao sam da se lečim. Nemate čega da se plašite, budite opušteni, odležite taj 1,5 sat u komori i bit ćete sigurno zadovoljni. Shvatite da je ličenje komore za neke spas, a za neke poboljšanje zdravlja iz čiste preventive. Evo, tehničar je prekinuo dotok kiseonika čistog u masku, otvorio je ventil za dekompresiju i sad ovaj običan vazduh od 1,3 bara, znači od povećeni pritisak u komori u odnosu na spoljni pritisak se smanjuje za narednih 10 minuta. Taj proces dekompresije mora da traje 10 minuta, kao što je trajao 10 minuta ubacivanja vazduha i stvaranja nadpritiska. Kad se izjednače pritisci u komori sa pritiskom vazduha s polja, on otvara ovaj rašpje što si ja izlazim iz hiperbarične komore. Evo, tehničar otvara komoru. Mogu da izađem. Samo da se podignem staračke kosti. Ovo jasu kosta je. Izlazim iz komore. Moju maskicu sam već doturio. Evo, desna noga treba još fizikalne da stane na noge. Patike me čekaju, komoru sam oslobodio. Dobro je. Kakav sam juče bio, nisam mogao ni da govorim. Danas sam odlično. Evo komoram koje sam bio, priprema se za sledećeg klijenta, preslaka, menjanje posteljine, menjanje jastučnice. Ako koristite hiperbaričnu komoru, preporuka je da dođete sa čistom odećom, izuvate se kad dolazite u komoru. Nemojte koristiti nikakve parfeme, pomade. U hiperbaričnu komoru treba da uđete što čistiji. Okupajte se kod kuće, umijte, operite ruke,
pripremite se. Svaki korisnik ima svoju masku koja je obeležena